svima vama ukoliko ste tek od ovog trenutka uz jutro na programu Radio Televizije Stara Pazova u 8.30, a vreme rezervisano ovog jutra za književnost. Sa mnom u studiju je Vladimir Dramićanin, pesnik, satiričar, poeta, jednom rečju književnik, pošto pišeš sve. Vlado, dobro jutro, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si se naspavao? Pa boga mi nisam, moram iskreno. Molim ti samo iskreno. Vlado, na stolu vidimo maraton na kratke staze i đavolji rukopis. Pošto ću se duže zadržati na predstavljanju ove zbirke, zamolila bih te da nam malo pobliže predstaviš roman. Roman, je li tako? Đavolji rukopis. Pa ovako, roman Đavolji rukopis je knjiga koja se bavi slovnom masonerijom, ali ne u nekoj ozbiljnoj formi, već kao bestseller. Međutim, dosta stvari je tu skriveno. Dosta sam istraživao na knjizi, bukvalno 3 godine trebalo da dođe do kraja te knjige. I dosta stvari ima, čak sam dobio priznanje od ljudi koji su u toj branši da stvarno ima materijala. Međutim, na prvi pogled ljudi koji pročitaju to, da ne kažem u jednom dahu, a ljudi koji to pročitaju, ne shvate neku specijalnu poentu, zato što je upravo zato u tekstu je dosta toga skriveno. Međutim, ljudi koji se bave tom tematikom pronađu dosta stvari koje su interesantne. A sad, kako si došao na ideju da napišeš baš ovako štiv? Pa činjenica da mene uopšte ta materija zanimala. Još ono, da kažem, posle iščitavanja nekih ozbiljnijih literatura, ono, čovjek krene, ajde da malo promenim, pa sam čitao dosta toga i našao sam da mi se to sviđa. Onda sam počeo da istražujem i nema toga što ovdje ima što nisam našao. I onda sam počeo da nabavljam tekstove sa strane, da to prevodim i onda sam došao do 1000 nekih stvari koje sam iskoristio za te roman. A maraton na kratke staze, ja sam malo čas počela da čitam, to je zbirka aforizama i morala sam da se zaustavim čisto da se ne bih baš mnogo smijala u programu, ne bi to valjalo. Pa što tiče maratona, to je jedna ozbiljno smješna knjiga, pa i sam njen naziv govori maraton na kratke staze. U stvari, aforizam jeste apsurd, moć aforizma jeste taj apsurd. I u maratonu je zastupljeno 6 najmlađih autora u Srbiji. Od tih 6, nas petorica smo nagrađeni Vibom nagradom Lista politika za najbolje mladog satiričara, tako da ona je otprilike jedan prikaz onog što sleduje posle jedne ozbiljne generacije satiričara koja je jedno 20 godina ispred nas. I mogu da kažem da je ta knjiga već se našla nekim užim izborima za neke nagrade, sad to je manje bitno, ali bitno je da ima već svoju čitalačku publiku, Facebook stranicu, što bez čega ne može. Naravno, da. Tako da, ali još nije imala svoju promociju. Eto, Stara Pazova je jedan centar koji, moram da se izrazim, kako mi mlađi volimo, kažemo gotivan centar. Gotivan, jesu. Tako da, imate tu sjajnu biblioteku, tako da ja se nadam nekoj promociji, pošto u skorije vreme će izaći moja samostalna autorska knjiga, pa sam usput planirao da napravim i promociju ove, tako da, eto, nadam se skorom i druženju. E pa da, već više od godinu danima kako je maraton izašao, tako još nema promocije. Jeste, pa zato što mi svi radimo, neko na polju, neko vamo, neko tamo, da ne možemo nikako da sklopimo vreme, čak za beogradsku promociju. Već je bilo dosta kritika, zašto, kako, a šta ćemo sad, ne može čovjek, mora se gleda od čega se živi, što kažu. Upravo to. Takva je situacija u zemlji, kakva je, tako da lako se izaberu prioriteti. Pa jeste, ali baš sam malo pre razgovarao sa vašom koleginicom jednom. Neverovatno je koliko u centrima, da kažem, ne kažem manjim, u smislu manjim, u odnosu na Beograd, koliko se više ceni kultura po mestima okolo, i to je nešto sjajno, stvarno. Da kažeš, više, zapravo više knjiga prodaš po manjim mestima. Pa ne samo i prodaš. Recimo u gradu. Ne samo i prodaš, i o poseti prič se govori. Recimo neko manje mesto, ajde da navedemo mesto od 500 ljudi, tu bukvalno celo selo dođe, to je nešto interesantno. Dok u Beogradu svako veče ima na hiljade i hiljade happeninga, dešavanja, onda imate ove pevačice i čuda, kafane. I onda je publika otprilike recenzent, pisac i možda još jedan gost. E sad, kaži mi, na čemu trenutno radiš? Trenutno radim na toj knjizi aforizama koja će zvati Dežurni alibi, opet još jedan apsurd. To je isto knjiga koja je stvarno dugo nastala. U stvari jeste poenta i najveći problem kod aforizama što ljudi ne shvataju, to stvarno dugo traje, samo ta priprema. Znači, nije kao... Znam dosta ljudi koji pišu pa kažu, za 3 mjeseca ću da objavim knjigu. Ovdje već ne može tako, mora da se napiše 3-4 hiljade aforizama da bi od toga možda 300 ostalo, ako i toliko ostane. Tako da to je jedan sigurno trogodišnji rad i ja očekujem da će biti uspješna ta knjiga u toj meri. Kad kažem uspješna, mislim da
tip, neko pošalje poruku, je sjajna mi je knjiga, nasmijala me, to je za mene eto, neka satisfakcija. A uporedo s tim nastavak Đavoljeg rukopisa. Baš je teško preći s kratke na dugu formu i to je ono što me najviše muči, ali on ima strpljenja, tako da nađem uvijek vremena da barem jedno 7-8 noći za redom pišem. Pa od toga ako bude 10 stranica, znači za 2-3 godine bi moglo da... Pa da, ovim tempom za jedno 2-3 godine, ali tako? Malo čas smo se kroz šalu, kako sam pogledala, nisam znala naslov knjige i učinilo mi se da piše Đavolji advokat, pa si rekao, pa nije mnogo ni različito. Pa otprilike. Tematika je tu negdje, ali? Pa tematika je, ima tu dosta toga, ne radi se samo o masoneriji. Dotakao sam se i tema isterivanja Đavolja, eto, zanimljiva tema, pa sam pronašao nešto što je ipak malo drugačije odnosno na ono što je viđeno. Sad ne mogu da se setim, skoro je bio film sa, da li Hopkins ili ko, uglavnom se film bavi tematikom. Film je objavljen 6 mjeseci posle moje knjige. Ajde, priznaj. A ima čovjek utisak... Priznaj. Jeste, da. Bilo bi sjajno. Ali ima čovjek utisak kad čita jedan deo knjige da je, ovaj, da je potpuno isto to što se dešava u knjizi. U stvari, o čemu se radi? Tekst koji sam ja pribavio se zove Egzorcizma je magija iz 19. veka iz Italije. Drugar moj dobar mi je to preveo i pretpostavljam da se i autori knjige bavili tom knjigom. Tako da, eto, koliko je dobro imati nešto. Međutim, kod nas to ne može da nađeš. Nikakve tekstove koji su ozbiljniji na tu temu. E sad, pre nego što ti se zahvalim što si bio naš gost i što smo fino popričali i pozovem te naravno da dođeš čim bude nešto novo, vratit ću se za čas na maraton, kaže 6 najmlađih autora i ono što smo u razgovoru pre nego što su se kamere upalile rekli, mali Marko sa Radija S, znači nema ko ne zna za malog Marka, imate neke veze i s njim, ali tako? Da, mali Marko, sjajna emisija, moj prijatelj Miodrag Stošić, on je od idejnih tvoraca te priče i eto to je nastalo čisto iz neke, da kažem, iz neke zabave, bilo je veče humora i mi smo osmislili da on čita neke aforizme, on je čitao, to se ljudima strašno svidjelo i onda eto tako, došlo je do jedne emisije koja je sad ono, bukvalno neprevaziđena emisija, da, sjajna priča sa malim Markom, tako da, eto. Vlado, hvala ti. Ja ti želim naravno mnogo sreće i uspeha u daljem radu i da nas obavestiš i o promociji i o nekim novitetima. Hvala, naravno, podržavam se. Mi nastavljamo dalje. Moramo da ispoštujemo naše najmlađe gledalce, jel tako? Gledamo do Gustava, potom prelistavanje ili ti šuškanje i fantastične kolege Miloš i Aca.